Da vidimo šta može Mitrović, prolazi pored Rubežića, Mitrović, ima li šanse, ovu kakav promašaj. Kasalice prebacio loptu do Pavlova, a ovaj se obrukao. Metar, rekao bih ne više, razdaljina od gola, a u 70. minutu lopta ode nebu pod oblake. Pogledajte kako je probio Mitrović, Kasalica i onda Pavlov pred praznim golom, ajde, bilo je ovde malo više od metra, da ne budem baš surova, ali realnost je surova.